Vrtić Šumice jedan je od najvećih objekata predškolske ustanove Naša radost koji pohađa 400 mališana. Ovaj objekat je i među starijim objektima ove predškolske ustanove, te je za njegovu energetsku sanaciju izdvojeno 14 miliona dinara. Ministarstvo je za posao energetske sanacije opredelilo 9,8, dok je grad Subotica obezbedio 4,2 miliona dinara. To je pre svega zamena termoregulatora na radijatorima, zatim potpuno oblaganje fasade kvalitetnim izolacionim materijalom, naravno zamena stolarije i izolacija krovne ploče, tako da se smanje gubici energije na što manji nivo. Tako da mogu da kažem da prema projektu to će biti zaista nešto kvalitetno i dobro. Iz predškolske ustanove Naša radost kažu da će se radovi na objektu obavljati na taj način da u što manjoj meri ometaju vaspitno-obrazovni rad, budući da ne postoji period godine kada vrtići pod okriljem ove predškolske ustanove ne rade. Što se same dinamike radova tiče, mi ćemo gledati da što manje ometamo rad u samom objektu. To smo uvek radili kada smo imali neke zahvate na našem objektu. Nažalost, mi ne možemo izdvojiti neko posebno vreme, zato što naši objekti rade praktično cele godine i teško je reći kada je taj period, kada je najmanje opterećen. Evo vidite i po broju dece sada na dvorištu da je objekat pun, skoro pun. Tako da ćemo mi radove rasporediti da što manje ometaju nastavu i da se izvode uglavnom preko vikenda kada nema dece. To je praksa koju uglavnom isprovodimo na našim objektima. Početak radova na sanaciji objekta predviđa se za nekoliko meseci, a najpre predstoji raspisivanje javne nabavke, odabir izvođača radova, a nakon toga radovi će moći da počnu.